Pa pozdrav svima, evo nas u novom otvaranju vaših kutija kod Darioma, to jest Darija. Dario je skupio preko 100 kutija i samim time osvojio sebi 360 UC-a, a možete i vi već početi skupljati od sada, nakon ovog klipa. Dario je danas rođendan, tako da Dario, ovim putem ti želim poručiti sve najbolje, brate, da mi budeš zdrav, sretan. Pa ovako, prvo ćemo otvoriti premium kutije, pošto njih ima najmanje, tako da prvo ćemo njih otvoriti. Njih ima samo 16, ali svakako dosta. To jest, nedosta. Šta pričam? Ajde vidimo da li će nam i opet ovaj divan telefon donijeti sreću ili možda nesreću. Zašto kažem da je divan? Zato što sam imao dosta sreće što se tiče otvaranja faraona i mumije. Da vidimo. Premium kutije. Garantirana šešir. Garantirana epic šešir! Jel ovo realno, ljudi? Traveler Fedora, koju nema. Dobre, znači nema tu Fedoru. 35. Ostalo mu je još 4 kutije premium, pa ćemo njih otvoriti sada. Ja se ispričavam zbog tehničkih malih problema, jer sam morao prekinuti nekoliko puta, jer sam ušao kao krivi adapter u telefon. 30 silvera, idemo dalje. Zar neće ništa dobiti iz premiuma? Imamo je vjerovatno na 15. garantirano imamo. I također se ispričavam za frizuru, ljudi, malo je, kak bi rekli, na sve strane mi je frizura. Ma to! Helmet, ma to! Darion voli helmete. Ja se sjećam kako su mene zvali uvijek kad sam otvarao kutije. Bilo je ono kao Raven Torbar. Raver helmet. Poznat sam po helmetima i po Max 3 helmet. Inače, jako dobar helmet, sviđa mi se. Siv je, sad ima totalno dobru kombinaciju da pošalje da dobije 10 kuna outfitu. I da, 20 silvera. Poznat sam i po silverima. Ajde da vidimo dalje. Lucky crate, ok. Šta idemo sad dalje? Klasični crate. Klasični crate, tu imamo isto neke dobre outfite. Neki nisu toliko dobri. Ova 4 su mi loša, recimo. Nadam se da neću dobiti nijedan od tih. Ali nema veze, ipak je mitik. 57 klasičnih. Možda dobijemo ledenu M-ku po drugi put. Ja mislim da sam kod njega ja dobio prvi put ledenu M-ku, ali nisam siguran 100%, nemojte mi uzeti za zlo. Ajde da vidimo, da li ćemo imati šta iz klasičnog. Dobili smo ovo delo koje već ima, tako da ništa specijalno za sada. Da vidimo dalje. Ajde nešto dobro. A sve neke mitih stvari. Starke već ima, u majicu nema, ovo ima, dobro, ništa specijalno u ovome, da vidimo dalje. Ajde, ne, opet ništa, pa i nije nešto previše sreće danas, ali možda izađe nešto bolje, vidjet ćemo. Za sad samo helmet koji mi je dobar. Za sada samo helmet. I zadnjih 10 i onda imamo još 7. Da li će izaći šta u ovih 10 kutija? I ništa. Ok. Pa dobro. Šteta. Baš šteta što nije ništa izašlo, ali još uvijek imamo 7 kutija da otvorimo. Neću skipati ništa, neka bude, nek se otvara. Ja znam da volite gledati otvaranje kutija i ja volim gledati otvaranje kutije, pa makar ja sam otvarao. Desi se nekad da ja sam svoj klip pogledam. I onda se znam čak i nasmijati samom sebi, jer nekad kažem nekakve riječi koje ja inače ne koristim i onda mi bude onako... Šta mi je? Ajde idemo ovo. Opa. Mislim da ovo nema. Realno ništa previše sreće, ali nema veze, dobio je helmet iz premiuma. A mislim otkako su ove kutije da ima manje šanse da se dobije. Pošto ove kutije možeš brže skupiti i jeftinije koštaju. Ali nema veze. Neće se Darijom ljutiti. Da vidimo dalje. To je to. A dobro, 39. rank, još malo, supply crate, okej.
supply crate 55. Ajde vidimo da li ćemo imati sreće sa supply crate-ovima ili možda ipak nećemo imati sreće. Mitik glava. Za sad nismo dobili ništa za uvijek. A tu ima i garantirana, ja sam zaboravio za supply garantirano. Totalno sam zaboravio taj supply. Šta će nam sad izaći, da li će nam izaći MK na dane? Ok, 66%. On ima i Karla, ali neću gledati ili ima Karla kutije. Neka ostane njemu, ipak mu je rođena, pa neka i on nešto otvori. Da vidimo da li ćemo dobiti išta. Ne, ok. Imamo garantirano, šta nam daje garantirana? Padobran, dobro izgleda ovaj padobran. Iskreno dobro izgleda padobran. Nisam najsretnija osoba, ali možda nešto iskoči, ajde. Ne, danas neće. Neće. Ipak nije neka najveća sreća u današnjem videu, ali... Ništa sve na dane dobija čovjek. Ali dobro, helmet je dobar. Moramo reći ja i vi da je helmet okej. Ali budem ga probao ekvipati da vidim kako izgleda ovako dok se stavi na lika. Nisam siguran. Znači supply će mu ostati još 5 kutija da otvori da dobije garantirano. A šteta što nismo ništa dobili supply za uvijek. 55 kutija neće dosta, ja sam znao dobivati dobre stvari, čak i s 30 supplya. Ali, kak se kaže, kad vas hoće, hoće vas, kad vas neće, neće vas. Opet na dane. Ne, pa zašto na dane? Glacial Punisher. G poene, ne znam da li otvorim G poene, nisam siguran. Pitat ćemo ga. Nismo uspjeli doći do Dariuma, ja ću nažalost otvoriti G poene samo da vidim šta će biti garantirana. Ako se on bude ljuti, ja ću mu poslati 100 ili 200 ili 300 UC-a više, tako da mislim da se neće ljutiti onda. Uglavnom. Nažalost nisam ga uspio naći, ipak moj rođendan, možda je vani ili ko zna šta radi, jede tortu, deblja se. Tako da nisam uspio doći do njega, pokušao sam ga kontaktirati i e-mailom i Instagramom i Facebookom. Ali nažalost mi se nije javio. Tako da otvorit ćemo samo do garantirane. Ostatak ću mu ostaviti. Nisam siguran da li je skupljao G-poene, ali mislim da nije. Želim vidjeti da li ću dobiti možda neki skin još. Da mogu reći, ej, otvorio sam stoji nešto kutije i dobio sam neke okej stvari. Za sad to ne mogu reći. Helmet se ne računa, nažalost. Ajde, mitik u dijelu. Eto ga, 100. I... Ne! Ne, neće mi više nikad dati da otvorim kutije. Nisam imao sreće, ljudi, ne mogu vjerovati koliko loše otvaranje. Mislim, žao mi je što je ovako dario i tebi veliko hvala što si te dao svoje kutije meni da otvaram. Ali da se razumijem, imao sam jako malo sreće. Ali nema veze. Helmet, da vidimo kako izgleda helmet. Helmet dobar. Helmet se može staviti na ovaj auto. Može i na ovaj, dobar helmet. Može i ovaj. Ima ovaj Dario dosta autita. Sjećam se ja njegovog akaunta. Još kad sam otvarao ranije, mislio sam mu ja ledeno dobio. Vidi ovaj outfit kako je ubagan. Ništa, uglavnom ljudi, hvala vam puno što ste gledali ovo otvaranje kutija. Nisam imao sreće kao što imam inače. Ali nema veze, to ne znači da na vašem akauntu ili u nekom budućnosti neću imati sreće kad budem otvarao kutije. Ja se zahvaljujem vama, zahvaljujem se i Dariju. Želim još jednom sretan rođendan, iako sam čestitao već 17 puta u ovom videu, ali nema veze, bitno je da si sretan i zdrav. Sve ostalo će doći u svoje vrijeme. Pozdrav svima i veliko vam hvala.